Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo gotovo jelo iz tegle za zimu. Ovako gotovo jelo možete koristiti kao salatu ili namaz na hleb. Takođe možete napraviti kuvano jelo, čorbu, sipate pola litre vode i teglu izručite u vodu. I sve to stavljamo na šporet. Uključit ću šporet, prokuvat ću 5 minuta, dodati omiljene začine i eto nam lepa i ukusna čorbica. Evo, čorba je proključala, bukvalno za 5 minuta, dodala sam omiljene začine i sada ću poslužiti. Evo, pogledajte kako ona fantastično izgleda i umesto da provedete 2 sata u kuhinji, vi za 10 minuta imate lep obrok. Idemo da napravimo ovo gotovo jelo iz tegle za zimu. Prvo što ću raditi, skuvat ću 500 grama belog pasulja. Stavljam ga u šerpu i stavljam na kuvanje. Koliko će se kuvati, to sve zavisi do pasulja. Uključit ću šporet i ja ću vam reći u mom slučaju koliko se dugo kuvao pasulj. Kada kuvate ovako pasulj, vodite računa da se on ne raskuva. Dok se pasulj kuva, za to vreme ću iseckati 4 veće glavice crnog luka. Iseckala sam luk i sada ću 4 veće paprike iseckati na male trakice. Iseckala sam papriku i sada ću očistiti 1,5 kg opranog paradajza. Očistit ću od središnjeg dela i samleću ga. Paradajz sam očistila i sada ću ga samleti. Paradajz ću sipati u jednu činiju i nastaviti da meljem tako ostali paradajz. I evo, pasulj se skuvao. Koliko će se kuvati, to sve zavisi do pasulja, a u mom slučaju kuvao se 45 minuta. Sada nastavljamo dalje sa receptom. Sada ću u jednu veću šerpu sipati 100 ml ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem prvo seckani luk. Luk ću pržiti dok ne omekša. Dok se luk prži, izrndaću 4 šargarepe. Kada je luk omekšao, sada ću dodati mleveni paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću 1,5 kašiku soli i dodat ću 3 kašike šećera. Sve ću to promešati i sačekati da proključa. Paradajz je proključao, dodajem šargarepu, promešat ću i sada ću sve ovo zajedno kuvati 15 minuta. Nakon 15 minuta kuvanja dodajemo papriku i nastavljamo još 15 minuta sve zajedno da kuvamo. Nakon drugih 15 minuta kuvanja dodajem 30 ml sirćeta i kuvani pasulj. Sve ću to promešati i ostaviti još
10 minuta da se kuva na tihoj vatri. Ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilizovala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada ćemo ih napuniti sa ovim predivnim jelom. I punimo tako sve ostale tegle. I ovako napunjene tegle zatvaramo sa čistim i neoštećenim poklopcima. Ovako gotovo jelo može vam stajati i do godinu dana, čuvajte ga na tamnom i hladnom mestu. Možete ga jesti samostalno, kao salatu ili kao kuvano jelo. Ja ću ga sada prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohladi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!